Sve je kao i kad se trči veliki maraton. Zagrevanje, pripreme, pozor, sad. Neki nauče da padaju, drugi da pobeđuju, a svi zajedno da uživaju u sportu i druženju. Koliko si trenirao i gde si ti trenirao? Pa na mom igralištu. Dobro, i šta sad očekuješ? Da trčim najbrže što mogu. Ali misliš da ćeš da pobediš možda? Nije bitno. A šta je bitno? Da učestvujem. Mil, ovo je tvoj prvi maraton? Da. I šta su ti rekli, šta je najvažnije danas? Da budem najbrži. Jel, hoćeš uspeti, šta misliš? Da. Dečiji maraton se već 22 godine organizuje u saradnji sa Sekretarijatom za omladinu i dečiju zaštitu, pa se maratonci regrutuju još u obdaništu. I baš zato, za organizatore, ovaj mali maraton značajniji je od velikog. Za ovih 20 i nešto godina prošlo je preko 350.000 mališana kroz sistem kvalifikacija, što je jedan ceo grad. Naša je želja da deca steknu prvo neko iskustvo u pozitivnom smislu kada je u pitanju ne takmičenje, nego kada je u pitanju uopšte učešće u sportu, kada je u pitanju fair play. Ali smo ovaj projekat predočili Evropskoj atletici pre 8 godina. Evropska atletika je prepoznala dečiji maraton kao događaj od posebnog značaja za razvoj atletskog sporta za uzrast ovaj od 5 i 6 godina. Ove godine trka oko Slonare ima i posebno značenje, jer se, tako reći, trči za pozorište Boško Buha. Sada su roditelji na potezu. Setite se kako ste uživali kad ste bili mali i dolazili u to fantastično pozorište. Znajte da i neka buduća deca isto treba da dolaze u neko divno pozorište koje 60 godina nije bilo obnavljano, ali Bože moj, sad smo se dosetili kako da svi zajedno učestvujemo u tome. 150 mališana će srednjeg uzrasta trčati za ovu humanitarnu akciju, gde ćemo pomoći na ovaj način da obnovimo jedan od simbola grada Beograda i simbola dečijeg odrastanja, a to je naše ovaj pozorište Boško Buha. Tako da sam ja ovde došla ispred Skupštine da podržim ovaj događaj. Oduševljena sam koliko deca ima, oduševljena sam koliko pozitivne energije pre svega ima i oduševljena reakcijom koliko se ljudi bore za ovo pozorište Boško Buha. Svi koji su trčali na stazi oko Slonare, dugoj 230 metara, dobili su medalje i divan dan koji im je poručio da je sport u prirodi najbolji način da se odrasta.